Ja sad znam kako ovi naši naštimuju ovi glasove. Oni se dižu međusobno. Njih dvoje idu isti razred tamo u muzičkoj školi. Evo, dobro. E, ja uopšte ne znam što sam izašao ovdje kad mi je bilo već prijatnije. Sedim ovdje sa Damjanom. Baš sam mu rekao da je boje složio onako kako treba. I mogu je kasnije, verovatno. U stvari ne znam. On je jedan tata. Mnogo člane porodice i odgovoren je i vredan i radan i baš zbog toga istižu sve ove nagrade. E sad, o kojim nagradama je reč, da ja to ne bi pogrešno preraspodelio, ja ću da pustim džingl i onda pričam sa mojim dragim gostom. Malo prije mi je rekao, kaže, ti samo pitao, ja ću da šurim, a onda kaže, kad bi ja znao kako se zove ovaj festival. Da. Jesi dobro? Jesam, da. Čekaj samo, prvo gledacija, kaže, kad pitam nekog jesi dobro, pa izgleda tako kao ti, oni pomisli kao, pa dobro, šta ovaj, samo ide tamo, radi, nema ni veliku porodicu, da. Nema ni tu veliku odgovornost, a za tebe, on malo prije sam rekao, koliko dece? Četvoro, za sad. Četvoro? I ozbiljno sad, ali stvarno imam potrebu to da kažem i svaki put kada te vidim tu u nekom okruženju, Dorćoli i tako dalje, kafica neka jutarnja sa nekim prijateljima, uvijek dobro raspoložen, uvijek neka fina atmosfera. Znaš, ima onih roditelja, sede ovako, jedan gleda jedan telefon, drugi gleda drugi, ne mogu očima da se vide, a kao sve funkcioniše kao fenomenalno. Da, da. Pa ne znam, mislim, nama je sve okej. Kad ima vremena za kafu, znači dobro se raspoloži. Ako nismo na kafi, znači da je neko ludilo. Ako smo na kafi, znači svi su raspoređeni na ovaj položaj. Mi imamo kao to pola sata da popijemo kafu i onda i mi se raspoređujemo po položajima i to je to. Teka, koliko godina deca? Samo je podsjetio. Pa Mateja sad napunio, znači 10, pa Drina 8, Milun 5 i Ivo godinu i 3 mjeseca. Bravo. E sad, gledaj, ovo... Moram tako poredu, ne? Da si me pitao, ono, kao random, ne bi uspio. Jel ti... Dobro, ne, sigurno, dobro, ali... Ej, ali dobro, kako si birao imena? Sad mi je to stvarno interesuje. Gledaj, moja mama se zove Drina. U jednom trenutku, davno, kada sam ja bio manj, meni to bilo, jo, zove se Covid. Kao, ili, nemam pojme, bilo i taj film ove bio, pa rekao nešto na kraj. Jeste, ali kao ima ćerka Roberta Nira se zove Drina. A ne, apsolutno sada popularno ime. Drina je zapravo bila kao neka šala. Bilo je kao, saznali smo da je žensko, pa smo onda kao kako, pa onda smo nešto bili kao, pa kao možda Drina zbog Roberta Nira. I onda je zapravo vremenom smo shvatili da nam se to sviđa, ali uvijek smo čekali da se dete rodi pa da vidimo da li to ime odgovara. Mateja je čekao mjesec dana je bio bez imena, pošto smo bili nešto između, moje je bilo Simon, a Odino je bilo Mateja i onda sam ja zapravo shvatio da mu Simon baš ne odgovara. Drinu smo znali odmah, Miluna smo isto znali odmah, zašto je to ime mog oca pokojnog, pa je onda Olji se svidjelo, ali ona bila kao ne znam da li ti je okej, sve to, ali meni baš super i Milun baš je Milun, baš mu pristoje ime. Ivo je bilo, ne znam, nešto to kao Ivo mi je super, pa smo onda većali, čekali i dosta ljudi bilo protiv. Zašto? Pa ne znam, zašto mislim da se ljudi plaše toga šta je neka bliskija istorija i onda kao da li će se on sad, da li će ga ljudi deklarisati ovako ili onako. A onda kad su naveli neke primjere, mislim, meni je prvi primjer naravno Ivo Andrić, a potom Ivo Vanhove koji je fenomenalni reditelj pozorišni. A zašto se distanciraš Ivo Lola Ribar? Ne distanciram se, nego to je i Ivo Lola Ribar, pa Ivo Pogorelić, pa Ivo Kićanović, tako da zapravo smo s tim imenom zadali onako visoku lesticu. Ali sigurno će imati barem jednu dobru pesmu, to je Ivo Lola. Da, da. Ne, divna pesma, ali bez obzira na ovaj. Kako je, evo, sa takvom energijom i sa takvim osmehom biti tata jedne mnogočlane porodice ili biti partner. Da, pa znaš šta, mislim to je biti tata je lako ako imaš neko ko zna da bude mama. Mislim to je, to sam već negde rekao, da zapravo se obično mnogočlane porodice vezuju za zemlje u kojima je standard visok, ali su statistike pokazale da su mnogočlane porodice prisutnije tamo gdje oba partnera učestvuju podjednako u odgajanju porodice i gdje se te dužnosti dele. Ja se trudim da te dužnosti delim sa svojom suprugom, ali ona opet šuri, tako reći, mnogo više nego ja, jer zapravo te vanškolske aktivnosti ubijaju. Da. To je, bukvalno treba smisliti samo neku taksi službu koja će voditi dete na
Sad ovi neki moji su baš ambiciozni, Drina pogotovo, tako da to je sad i engleski, i odbojka, i klavir, i plivanje, i ne znam šta još, gluma, i mislim, matke ima manje, može već sam, ali to je zapravo zahtevno. Da, čim se bavi žena? Ona je producent, organizator, tako da je to. To je prirodno da posloži. Mada ovo je, moram priznati, prve godine smo sad imali u septembru, smo morali da nalepimo na frižider raspored obaveza jer smo tiltovali. Prve nedelje su svi kasnili na sve moguće aktivnosti jer nam je ostao prošlogodišnji raspored u glavi i onda kao, jel znate mi je na engleskom? Jo, ne, ništa, nema veze. Tako da trajalo je jedno mjesec dana adaptacija. Dobro, organizacija je sad jedan posao koji može i da se sredi, čak i više da radiš, ali ekonomski kako se izdrži u Beogradu. Pa, radite oboje, da, ali radimo oboje. Pa, neki razmišljaju jedno, pa okej, okay, dva, da. Tri je već nemoguće, četiri. Pa pazi, naši su sad uzrastu, mislim, to opet najviše para oduzimaju te vanškolske aktivnosti, da. Koje kad smo mi bili mladi su bile o državnom trošku. Ali i oni su sad u nekom uzrastu gde nisu zahtevni. Ja mislim da kad sad krene taj neki peti, šesti, sedmi, osmi razred, da će biti, nasleđuju garderobu, nasleđuju sve zimske cipele, sad smo vadili one bakandže za sneg, skije, ove pantolone za skijanje, jakne za skijanje, sve to ide sa kolena na koleno, tako da tu smo ekonomski i okej. Ali s druge strane, mislim, oboje radimo, ja pored toga što, mislim, kao klasičan prekarijat, radim ne samo u svom pozorištu, radim i u drugim kućama, radim i u inostranstvu, na sreću snima se dosta, tako da mi živimo normalno, što je luksuz, realno. Da. Mislim, ali organizacija putovanja i sa tim će završiti za prijatelj. Ja znam, iz onog filma Nije lako s muškarcima, Milena Dravić, sa ne znam koliko ćerki, dolazi tamo i... Da, pa naši su, moram priznati, dosta su dobri za putovanje. Evo sad smo, posljednji put bili smo letos svi zajedno, čak smo vodili i od sestričanu, Oljinu zapravo, sestričinu. Petoro. Znači, petoro smo imali i išli smo u Pariz 15 dana i super su sve to. Avioni, ručni prtljag. Stvarno. Komunikacija, sve. Dobri su. Vole. Mislim, vole i onda znaju to. I kad se ide kolima i avionom, sve. Nije. Mislim da ljudi, ja mislim da je to zavisi od vas koliko ste vi u stresu, onda će i deca biti u stresu. Ako si ti okej, onda su oni okej. A s obzirom da se i Olje i ja ne vadimo iz aviona, onda je nama to već kao... Već ono, kad su propadanje, ja sam upozorio, jao, dobro, ajde, sad samo da sletim na vreme da stignem na voz. Znaš, dobro. I onda već znam, kao ako je Frankfurt, to je ovako Amsterdam, sigurno ćemo pola sata zadnjih da propadamo. Znaš, kao, ako je noćni let, već znam sve statistike, tako da kao... Oni se ne plaše? Ne. Već su se prilagodili. Ne, imaju neke, ne, mislim, imaju. Mateja je imao prvi put sad nešto da mu je bilo neprijatno u nekom momentu, ali to su sve isto faze. Deca prolaze faze kao i mi odrasli, tako da... Mislim, samo ne treba ti da si u stresu i onda nisu ni oni. Jel imaš nekog od njih za koga kaže ovaj će krv da nam popije? Pa ne znam, mislio sam to za... U smislu da ima energiju više... Ne, mislio sam to za Miluna, ali on dosta je saradljiv, ali ne zatvara usta i stalno ima nešto da objasni. Na tatu. I malo je batica, malo je sve brate. Ali Ivo je isto... Mislim, on je kao to, ima godinu dana i nađem ga na polici, kao popeo se na stolicu, pa na klavir, pa stvarno? Gore, da, i bukvalno, i onda je i pao sa klavira, srećom da je pao prvo na stolicu, pa na pod, nisam uspeo da ga uhvatim, ali eto, on je planinar, tako da, brzi prsti Srbije, on je brzi prsti Srbije, kao... Svuda je. Ajmo sad o ovom sjajnom uspjehu predstaviti koji sam imao i ja priliku da pogledam, Dečak sa koferom. Da, napokon. Što kažu svi napokon. Pa da, bili smo na tom, to je drugi po redu internacionalni festival za decu i mlade u Skoplju. I onda smo stvarno, odneli smo 6 nagrada, što je, mislim da nismo dobili 3 koje su još postojale. I mislim da je čak bilo i okej što nismo dobili 3, mada kao... Mada ja sam mislio da su i te 3. Da, ali divno je, hoću da kažem, internacionalni je žiri i onda je divno kad kao nekog žirija gde je većinski kao su reditelji i dobiješ ti kao glumac nagradu za režiju. I predstava je dobila Grand Prix festivala, dobila je nagradu dečijeg žirija, isto što je dosta dobro, zato što je dečiji žiri bio sadržan od dece koja su bila mlađa od uzrasta koja je preporučena za tu predstavu.
Jelena Ilić za glavnu žensku, Nedim Nezirović naravno za mušku, scena isto... Dobro. I ne znam da to... Ne, ne, šest nagrada u svakom slučaju. Ta predstava je bila prepoznata od strane tvojih kolega, od strane publike u Radović još prvog trenutka kad se pojavila i tako da je ovo što kaže napokon je dobila i odzvaničena. Ne, jeste, zato što je bilo, bilo je nekoliko internacionalnih festivala umeđu vremenu kao u Srbiji, ali nekako uvijek smo bili tu kao prvo, drugo, onda kao dobijemo za neku kolektivnu igru i već je bilo dosta čudno, mislim... Baš je bilo čudno, ali mislim da to ima i sa tim veze da uvijek daješ prednost gostima i ostalo. Ovdje je baš bilo... Ovdje si bio gost. Pa da, ovdje sam bio gost, da. I drugo, nije bio niko iz Srbije isto. To je velika stvar. Zato što ljudi nekako misle kao, a, pa Dečak Skof, da, Strava, jel to tako liči na Damjana, to smo očekivali, to je... Ali ljudi ne shvataju da kao nije zapravo... To možda meni jeste lakše da uradim, ali nije lako uraditi tu predstavu u smislu da ja imam iza sebe 20 godina nekog rada da bi mi to bilo lako da uradim. I onda se nekad u Srbiji, kada je pokret u pitanju i kada sam ja u pitanju, podrazumeva u smislu, pa da, to je Damjan, on ga je tu, mislim, pošto ljudi znaju da sam ja tome vičan, ali nekako ne shvataju da nije to se desilo preko noći, to se desio... Ozbiljan, to se desilo 100 predstava umeđu vremenu. Jer kad sam brojao, to je 100 predstava. Da, da, da. Čekaj, Mali Joakim? Mali Joakim, to je bila druga neka predstava iz Kragujevca, koja je isto dosta dobro prolazi, to je Mulan. Tako da, ali eto, to je predstava koja je bila na tri festivala i na sva tri je dobila nagradu. Na festivalu u Kruševcu sam dobio nagradu za režiju, u Kotoru smo dobili nagradu većeg žirija za najbolju predstavu. Ove godine, ali nije bio profesionalni žiri, bio je samo deči i još neki kao opštinski. I to je bilo dosta čudno. Tako da je ovo super nagrada. I Mulan, eto, tu sam dobio nagradu za scenski pokret. To je... Pošto nisam dobio za režiju, dobio sam za pokret. Čekaj, što te pitam. Na što se sviđa kod tebe? Pošto, evo, čekaj u nastavi da preciziraš koja je nagrada u pitanju. Gde se desilo? Nisi tendencijozan da to moraš tačno... Čak pustiš ovako nek izvijek. Jesi kao roditelj takav da decu pustiš da... Da, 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 da. Mislim, stalno, moji prijatelji znaju, ja stalno nešto vičem i pretim. A oni se svi smeju. Pa kako može da bude pretnja sa tim osmijem? Tako da ja stalno sam nešto, sad ću da bacim ovaj koš, skloni ga i sve to, onda ništa se ne znam. Ali onda te prođe. Ali to ima veze, ja sam odgajan tako, mislim, to isto sad kad čujem, kad se desio taj grozni ribnikar, pa su se pojavili svi ovi bauci sa time kako treba decu tući, kako je batina iz raja izašla. Mene majka nikad nije udarila. Bila je samohrani roditelj sa dva muška deteta, dosta problematična. Jedan je završio na glumi, znamo što to znači, a drugi je završio DIF, znači obojica su hiperaktivna. Tako da sam ja taj model preuzeo od majke, mislim, ja svoje dete nikad nisam udario, možda dobio neku ćušku ako su nemogući, ali ja ne verujem u to da je batina iz raja izašla i mislim da baš ti koji u to veruju obično se onda dese takve posljedice. Hoću ti kažem, moje posljednje saznanje vezano i za škole u mom okruženju tamo na Dorćolu, da su roditelji naj... I kad kažem, to je već opšte mesto. Ali sada stvarno, podcrtavam to i to bih hvalao da imam u narodnim nedeljima, a imaću sigurno, da zvaću neke profesore, direktore, nemogući su. Oni su i poslije tog slučaja u ribnikaru u nameri da čak ponekad i zaštite svoje dete, ne od vršnjačkog nasilja, nego od profesora. Da idu do tih instanci da potpuno kvare sistem onoga što jeste odnos profesor-učenik. Ne, izgubilo se to što je nekada postojalo, a to je kao da ti kažeš kada si nastavnik ili profesor, to je bilo u rangu kao da si doktor. Mislim, hoću da kažem, to je nešto značilo. Ili da si vojno lice, naravno, to je sve bio isti rang. Sad se sve pokarabasilo, zato što se sve gleda kroz materijalno i kroz finansijski moment i onda ljudi koji imaju više novca u svom džepu misle da prosto znaju sve i da imaju pravo. Ali čekaj, oni ponekad stvarno imaju pravo. Ne znam na koju foru, ali imaju pravo. Imaju zato što je politički sistem u Srbiji ustrojen tako da svako ima pravo ukoliko je materijalno jače. Ili pripada... vladajućoj partiji. Izvinjavam se, ali tako je. Koja god partija to bila tog momenta, isto da to kažem. Jasno. Da te ja pitam ovo što se sad meni čini iz ovih epizoda, levih i ovih serija. Kao što rekao, ili sam doktor,
ili sam pandur, ali u svakom slučaju me ubiju. Čekaj, i pored takvog osmeha za dugo stalno, stalno imaš tako ne... E, ali ne da ti kažem... znam, valjda to je da, da odmah svi pate, znaš kao. E, gledao sam sinoć poziv. Da, fenomenalno. Ovaj. Mislim, ja ne stičem gledam sve te serije, ali ja kažem fenomenalno zato što ja kad sam čitao taj scenario, ja sam bio, toliko me izvozao scenario, mislim, Iva Mitrović, ja sam bio... Onda sam bio ljut što ne igram veću ulogu. A onda mi je Vlada Pejković koji radi muziku rekao, e, pa sad te gledam. Ja kažem, šta me gledaš? Nisam ja tu nešto imao. Kažem, znam, ali o tebi se priča. Kažem, ma džaba što se priča. I slika ti je često u prvom kadru. Da. Ove... To je Nada Šargin. E, znaš da su me zvali te godine kao, to je već neka treća serija da me roknu i kao traže mi te slike pokojnika po kući. Ja kažem, ja čekaj da vidim šta sam slao ovima. I sedim tako s Nadom Šargin, pričam, ona kaže, pa ne brini se, poslala sam ja. Kažem, pa što si poslala ti? Ona kaže, pa poslala sam ja ono sa venčanje tvog brata, pa smo bili zajedno. I sve kažem, što si ti slala za moju seriju? Pa zašto sam ti ja žena, ali ti još ne znaš. Mislim, tebe su ubili. I onda kao, aha, dobro. Tako da me je Nada spasila za te fotke koje idu. E, ali kad pogledaš ove serije o kojima se sad priča, ima se utisak da su kvalitativno na jednom višem nivou. Jesu, da. Evo ovde, kod tebe vidim, igrao si čak u dve serije o kojima se najviše priča ovog trenutka. Domaći, Deca zla i Poziv. Da, Deca zla su toliko se davno desila, u stvari možda i nisu toliko davno, nego toliko je hiperprodukcija da sam ja i zaboravio na to i onda kad sam vidio da je izašla na HBO, baš sam se obradovao i stvarno je, mislim, sva pohvala kolegama, pogotovo ovim nosećim, kao to Raša je fenomenalan, Milica takođe, Anica dobra, Kapa dole. Sutra pričamo sa Anicom dobro. Ja sam oduševljen. Onda mi je Cvija, pošto sam Cviji rekao isto Kapa dole, pošto ne sjećam se da sam ga gledao toliko dobrog. Sigurno je on negde, ali mi ne stižemo sve da gledamo. Bio je u tunelu, je to sjajan sad u toj jednoj epizodi u kojoj on bio nosići lik. I onda mi je, onda ja sam kao baš rekao kao koliko mi je fenomenalna Anica i kao koliko to sve na ivici da se sklizne u nešto što je preterano, ali nikad ne i to. Onda mi je on rekao da je zapravo to sve mnogo više Janica i napravila nego što je bilo prisutno u scenariju i onda tim više isto Kapa dole. Tako da... Ima se utisak da i glumcima imaju taj prvo jedan period zaleta, onda ima tu neke... Pa jeste, ali hoće da kažem... Dok ne dođu na pravu boju, pravu nijansu svoga. Pa ne, ali to hoće da kažem, to se ima utisak kad ti gledaš seriju, ali ti kad znaš kako se snima serija, ti prvo snimaš kraj, pa sredinu, pa početak, pa ovo, pa ono, nema, to je vatra. Sad, da li se to nekad bolje umontira ili ne umontira, ali stvarno, mislim, to da ti vidiš da postoji neki zalet, to je super, zato što se ne snima nikad u hronologiji. To je dobro da postoji. U Deci zla igraš koga? Igram nekog advokata, što kaže Anđelika Simić, pa tako si divan, a zlo. Pa baš je lepo što tako ti sa tim očima, a zlo. Suštinsko zlo. Ali kao, radiš samo svoj posao. Tako da, da, mislim, lepi su komentari, to je super. 12 reči? 12 reči doktor, kao što rekao. To je doktor. To je bila ta sezona. Doktori, panduri i to, pokojnici. E, a u tunelu? U tunelu je neki socijalni radnik. To je nešto isto, alkos neki. To je lepo, da. Da, ti si u stvari taj divan, ali sa greškom. E, ali izvini, to je bilo, oni me zovu, jao, jel možeš, hitno, sve to, i ja kao, a ja, Olja je trudna, treba se porodi sa tim četvrtim, i ja odlučio da krećim sam. I oni me zovu, ja kažem, a nije završeno, znači ja sam sve raspad, ja sam dovde u boji, ja kažem, dobro, kad? Sutra. Sutra i još ne znam kad, ja kažem, dobro, sutra, dobro, ajde, valjda nema puno teksta, ja kažem, ništa, pošaljite mi, oni me pošalju, naravno, to su kao neka, jedna scena, samo ja pričam, razumiješ? Kažem, dobro, valjda to nije sutra. Da, ta scena je sutra. Dobro, valjda nije prva. Da, to je u 6.30. Tako da, to što igram Alkosa, to je bilo ok, jer ja nisam zaspao do 3, morao sam da završim krećenje, da oribam nokte i to sve, i kao sutra ulazim, dolazim polupan i kao šminka, ne treba, ja sam Alkos, sve je ok, kao taj neki koji se čuva malo. A koliko ti inače treba za pripremu? Za pripremu? Pa zavisi kako kad. Mislim, u principu ja gledam da što manje. Ne volim da se šminkam i da radim, ali evo, ovo sad imam ove brkove zbog tog nekog filma koji radim, tako da to je jedino što... To sam baš teo da... Kao šta ti je? Ne, znaš kako je, znaš ono kad ovi tineđeri mladi stavi u nekom trenutku brkove, pa to znaš je šmeksi, onako. Sad u nekim godinama ti si u prelomnim, nisi ti još u tim, ali u nekim godinama, ja kad sam pustio, Čiča Boško, ono liki, kao sad, ja sam teo što se odlučio, ali dobro, kako, koji film je?
Pa snimam sa Petrom Pašićem, to Ti si princeza, to je neki, nećemo reći musical, nego muzički film. To se sprema onoliko. Da, onoliko, i sad je napokon ušao u snimanje i jako se radujem, zato što mi je Petar me pitao šta želim da igram. Mislim, prošto sam scenario, letos, i divan je scenario, i onda sam bio kao, ja bi ovo bez reči. Tako da igram ceo film, nemam ni jednu reč, ne kažem, da otpevam jednu pesmu u nekom karaoke baru. I jako mi je zabavno. Slao sam nekim kolegama fotke kao sa seta to kako izgledam. Adela je radila kostim potpuno fenomenalno. I onda su mi svi rekli, kako si seo u njega odma. Tako da bukvalno nema. Znam da je ovaj jedan tonac koji je divan, on je bio za ono, pa da li je realno da nećeš ništa reći, da neću ni jednom bubicu da ti zakačem i kažem, realno je. Ili imaš nešto od toga? Osim toga još nešto? Ima, nema? Pa ne, sad nam je izašla premijera u Radoviću, Beskrajna priča, režija Ana Tomović, to je hit čina, divna predstava, divna za svaku preporuku. 9. igramo u 20:05. Zbog veliko interesovanja. 9. sad decembra, u subotu, dolazi. Da, hoću. Naravno. Nisam bio to kad je bila. Tako da, i bit će još nekoliko puta u decembru, ne znam sad tačno, imaju neke koje su novogodišnje, neke nisu i šta ja znam, ali bit će, ništa vatre igramo napokon, posle 100 godina, 21. Još uvek onako lepo, dobro. Pa evo, sad ćemo vidimo, nismo igrali jedno 6 meseci, tako da sad kao igramo 21. jednu i 28. drugu, i to je to. 21. uveče mislim da je Dečak s koferom isto, ili 22. tako da, ma svašta ima. U svakom slučaju, jedan zaposleni decembar. Ideš negdje za Novu godinu, porodično? Za Novu godinu ne idem nigde, ali idem na skijanje 5. januara u Francusku i to mi je svetla tačka. Znači, to je ono, sad smo radili, imali smo premijeru, Bojana Lazić je radila Vojceka u Nemačkoj u Frajburgu, to smo imali kao pre 3 nedelje, pa pre nedelju ili 2 nedelje je bio Beskrajna priča, pre toga je bio Bože, kako se zove, Higgins i u Buhi, Đurđa Tešić, tu sam radio Pokret isto. Ti si Pokret uradio. Pa da, Pigmalion, ne mogu se sa tim imenom. Pigmalion, gledao sam, divno, super. Eto, tako da je bilo baš šurenje i sad još neki eventovi i skijanje. I to je to. Ne sam različno, gde si sad taj izraz izvukao i stavio ga u kontekst svakodnevne priče? Sad je sve šurimo. Šurikem. Da, šurikem, pa šuriš, pa sve. Dobro. Zdorčola, brate, odakle si ti? Znaš da dolazi zima? Mislim, nije još. Da, čuo sam, tako kažu. Tako kažu. Ali čekaj, ne znam da li su spremni. Tu su oni, ne znam šta rade. Ali blizu je temperatura. Dolazi zima, to su suncokreti još pevali. Da. Ali nije duga i hladna. Nije duga i hladna. Dobro, ti imaš tu. Ali sneg je pao u Francuskoj. Ja pratim. Hvala ti puno. I svaka ti čast. Hvala. Na energiji, emociji, ideji, da sve se može... I vidimo se uskoro, da. I sad šurimo. I šurimo, dolazi zima. Dolazi zima, izvolite.